U Palanačkom fudbalskom klubu Jasenica 1911. pored seniora treniraju i deca različitog uzrasta. Među njima svakako treba izdvojiti petliće 97. i 98. godište kao i one mlađe. Oni se sa uspehom već nekoliko meseci takmiče u mini maxi ligi. Bez priče, ajmo mladene, primitulo, ajmo. Kako se zoveš? Mladen Vajkić. Koja škola? Osnovna škola Radomir Lazić u Ozanji, odeljenje 3.1. Reci mi, koliko dugo se baviš fudbalom? Jednu godinu. Voliš da se baviš? Da. Ideš na takmičenje? Da. Bio sam na mini maxi kampu i sad sam bio na pripremama. Reci mi, da li ti je hladno? Malo, samo na ruke. Kako se zoveš, koja škola, koja odeljenje? Marko Radojković, osnovna škola Heradiva Šišković, 4.1. Koliko dugo treniraš fudbal? 2 godine. Ti si golman? Da. Zašto si izabrao baš golman? Pa svidao mi se. Reci mi, najbolji si golman, ne tako? Koliko si golova primio? Aj pa ne sam. Treninge imamo ponedeljkom i utorkom i četvrtkom od 9. Trenutno su sada generacije 97, 98 i mlađe. Da li se negde takmičete, koji su vam aktivnosti sve? Preko zime smo igrali mini maxi ligu u Smederevu, u subotu igramo završnicu, a sada od sledeće nedelje nam počinje kvalitetna ova liga koju igramo za petliće. Ste osvojili nešto? Pa igramo završnicu u mini maxi ligi, nadamo se da ćemo ući u završnicu za republičko takmičenje. Da li su dobri dečaci, da li vas slušaju? Pa za sada su dobri i slušaju, nema problema nikakvih. Koliko ukupno dečaka? Pa oko 15, nadamo se još većem broju i ovim putem pozivam sve dečake 97, 98 i mlađe da se jave svakog utorka i četvrtka u 9 sati na stadionu Gradskog fudbalskog kluba Jasenica.